I danas se često čuje. Pitam za drugaricu, kupujem za druga. Od koga zapravo sakrivamo svoj loš ukus i zašto nas je sramota? Kič je zavodljiv, inspirativan za čula i lepljiv za dušu. Nazivan je i umetnošću sreće, i sudbinom, i blokatorom svesti i savesti. Kako nastaje kič čovek i mogu li se od njega očekivati velike ideje? Pobuna, recimo, kao najsnažniji izraz individualizma i nepristajanja. Dok se dobacujemo etiketama, šta je dominanta u kulturi u kojoj živimo, budući da je baš ona naše najpouzdanije ogledalo? A za nju smo odgovorni svi, i oni sa dobrim i školovanim, i oni sa lošim, zapuštenim ukusom. Šta je naš odgovor na vulgarnost svakodnevice? Jel vulgarne ne moraju biti samo pesme, loša literatura, jeftina fikcija? Vulgarne su i ideje i ljudi. Ako ih je sve više, gde smo kao društvo zakazali? Da li se netolerancijom branimo od očiglednog? Zbog toga večeras o ovim temama razgovaramo sa Milenom Dragićević-Šešić, profesorkom emeritom, dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. Ivanom Medenicom, profesorom Fakulteta dramskih umetnosti, pozorišnim kritičarom, dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. I Mirjanom Neradžić, pesnikinjom, dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. I moje pitanje je za svo troje, za samom početku, jeste, da li živite u bablu, ako se babl podrazumeva komuniciranje sa istomišljenicima i konzumiranje sadržaja koje je po vašem ukusu, ili imate širok dijalog sa ovim društvom, profesorka? Pa ja bih morala otvoreno da priznam da ipak živimo u određenoj vrsti babla, jer naši studenti uglavnom dele naš ukus. Oni koji dolaze, recimo, na fakultet dramskih umetnosti, na fakultete umetnosti i tako dalje, družimo se u okviru različitih nevladinih organizacija, asocijacija i tako dalje, ali ipak imam i neke druge i šire kontakte, recimo moja Viber grupa gimnazijalke, jesu sve one koje su sa mnom išle u razred u gimnaziji. I tu nas ima različitih uverenja, različitih ideoloških shvatanja, političkih shvatanja, vrednosnih i tako dalje, ali prijateljstvo iz mladosti opstaje. Dobro. A šta vas sprečava da imate široku komunikaciju sa ovim društvom? Recimo, kako se osjećate kada upalite TV ekran? Pa, vrlo vodim računa koji TV ekran palim. Na spisku mojih omiljenih kanala, znači onih, meni se čak ne može ni desiti da u onom pregledu kanala nikad ne idem na onu rubriku svi, nego imam omiljene i tu je desetak onih vrlo probranih gde prosto sebe štedim, štitim od gledanja koje čega. Ne kažem, i na svim kanalima se probije. I vi ste vrlo dobro uočili i napravili neku razliku kič i vulgarnost. Znači, kič ne mora da bude vulgaran uopšte. Kič na kraju, onako kako je pravljen, on je bio zavodljiv, sladak i često je bio očišćen od vulgarnosti baš zato da bi se dopadao najširem krugu. Ali sada u stvari imate jednu nasilnu vulgarnost koja dominira medijima, čak i štampanim medijima, onim naslovnim stranama koje ne kupujete, ali ih čitate ljudima preko ramena u tramvaju ili autobusu. Na trafici kad dolazite da kupite novine koje želite, vi ne možete da ne vidite vulgarne, uvredljive naslove koji stvarno vređaju. Oni nisu zavodljivi na način kako je kič zavodljiv, već plene vašu pažnju svojom nasilnošću po sebi. Ivane, babl ili nešto drugo? Babl, izvesno babl, s tim što kad pomislim, čini mi se da nekako u svom zrelom dobu, a ono koincidira sa raspadom bivše zemlje i sa svim ovim nesrećama društvenim koje nam se dešavaju i koje su evo sada kulminirale i što bi narod rekao došle po svoje u najosjetljivijoj i najnevinijoj grupaciji kakva su deca, dakle, čini mi se da u nekoj vrsti babla živim od svog, od zrelog doba, s tim što je on sve manji i manji.
Nekad nam se činilo da su to veće grupe, širi kontekst i tako dalje, a sada se gotovo nigde, ovo što je Milena govorila, kiosk gde se kupuju novine, ne možete zaštititi od nasilja zapravo, jer ta vulgarnost je pre svega nasilje, pa tek onda loš ukus, ako bi trebalo uopšte gradirati, ali ja bih nekako taj moment nasilja stavio u prvi plan. E sad, ono što je specifičnost mog posla ili jednog od mojih poslova, to je umetnički kritičar, pozorišni kritičar, ja sam nekako svesno izabrao da živeći u tom svom bablu, koji je društveni, kulturni, profesionalni, zapravo ne prihvatam ono što su standardi sredine koji se sve više spuštaju i da u svom pisanju, onoliko koliko ja umem, onoliko koliko ja mogu, onoliko koliko ja umem da prepoznam fenomene, zapravo održavam neke standarde i samim tim utičem na javnost. Dakle, da jedan manjinski ukus, jednu manjinsku poziciju, jedno manjinsko gledanje na pozorište zapravo kroz autoritet medija u kojima pišem, pa i neki vlastiti autoritet, učinim obavezujućim. Ne mislim obavezujućim u smislu da sad svi moraju da me slušaju, ali obavezujućim da svi moraju da me čuju. Ali što se čovek u različitim aspektima života više drži svojih kriterijuma? Da li je nužno i usamljeniji? Pa, to je vrlo dobro pitanje. Kao i o sve ovo što ste prethodno pitali i rekli, ne znam, ja takvo iskustvo nemam još uvek, ali nisam siguran da stvari ne idu u tom pravcu i da će se možda godinama to neće upravo desiti, ali mislim da ću biti i dalje na nekom dobro mesto. Pre neki dan sam šerovao na nekoj društvenoj mreži neku izjavu što sam stariji, to zaista me manje interesuje da budem prihvaćen, da me razumeju i da budem uključen u stvari. Tako da, to je, kažem, neka specifičnost moje pozicije, što ja mislim, možda živim u teškoj iluziji, da se moje mišljenje u pozorištu čuje i da ja na neki uzak krug ipak mogu da utičem. Mirjana, Babel ili široka komunikacija? Sad slušam šta profesor Medenica i profesor Kadrigičević Šešić pričaju. Sad razmišljam o svom tom nekom bablu koji u nekom privatnom aspektu možda jeste zaista potpuno babel, ali čini mi se da i ovo što je profesor rekao, da ipak sa godinama dolazi ta mogućnost da se biva u bablu. Jer ipak ova generacija moja, koja je možda generacija mlađih milenijalsa, pa tamo ka toj generaciji Z, nekako ima tu potrebu da ne bude u bablu. I da bude viđena, da čuje stvari, da sluša stvari, da čita, da konzumira najrazličitije naslove, da konzumira najrazličitije tekstove od to uglednih medija do možda i neuglednih, ali ne iz tog nekog možda pod znacima navoda nekog negativnog, ne u tom negativnom smislu, nego da bi bio u toku i da bi ostao u toku. Jer se čini da ove generacije nekako se dosta plaše da ne budu u toku. I čini mi se da to jeste taj iskorak u odnosu na možda taj bubble prethodnih generacija, da ova generacija ima tu potrebu da taj bubble bude nešto ipak širi u odnosu na prethodne godine. A ta potreba da se bude u toku, čime je ona uslovljena? Digitalnim medijima, tokovima komunikacije? To sigurno jesu i digitalni mediji i naravno te novi, taj neki način komunikacije i taj prosto postoji dakle ta potreba da vi za razliku od, pričali smo malo pre, pričajući o samoj temi emisije, pričali smo ranije da ste vi imali dva medija dostupna. I vi ste znali da izlaze pozorišne kritike i pogledali ste pozorišnu kritiku u jednom mediju i onda ste o toj kritici razgovarali sa kolegama, sa prijateljima i sl. A sada ipak imate gomilu negde što digitalnih, što ne digitalnih medija i nekako mi se čini da je to, da ta
potreba postoji prosto iz tog pluralizma, jel, različitih medija. U jednom intervju profesorka vi kažete da su društvene platforme postali trgovi na kojima se danas raspravlja, da su to novi modeli komunikacije. Kada kažemo da je to neka nova vrsta agore, šta tamo nalazite? Kakav je vaš utisak? Pa nalazite apsolutno sve. Dobro. Znači, u tom smislu možemo reći da naravno u svakom slučaju izlazimo iz svojih bablova ulazeći, znači, u te različite platforme, u te različite trgove na kojima dolaze ljudi iz najrazličitijih društvenih krugova. Kažem, nalazimo sve. To možete naći recimo o jednoj istoj temi, bez obzira da li je reč o pozorištu ili o zaštiti reka od malih hidrocentrala i tako dalje, možete naći najrazličitije stanovišta koja koriste potpuno različite argumente, koja su neka skroz ideološki obojena, neka sa ogromnom argumentacijom, pa stoga dosadna, pa se preskaču, pa možete naći zavodljive stavove i mišljenja ili upotrebu javnih ličnosti koje će zastupati i koje će na tim trgovima novog doba, oni će sad biti sve prisutni, mnogo prisutniji nego što su mogli biti u nekadašnja vremena u nekim javnim ustanovama kulture, na javnim, mi kažemo, trgovi i ulice kao mesta susreta, ali ne možete vi susretati te ljude svaki dan. Da. Ljude koji su nosioci javnog mnjenja i tako dalje. Međutim, na tim online platformama vi imate u čak, kako je to Vanja rekao, ponekad će na prvo mesto iskočiti upravo ne čak beznačajne vesti, nego one manipulativne, lažne vesti, one koje u stvari truju ljude, zagađuju ovaj prostor i tako dalje, mržnjom prema drugima, mržnjom, evo sad aktuelna mržnja prema Zapadu, koja je također jedan kič odnos po sebi, jer se odjedan puta za nesreću koja je izazvana ovde, našim i tako dalje, sad se samo olako optužuje globalizacija, zapad, zapadne vrednosti, oni su takvi. Mi nismo, mi nikad takvi ne bi bili da nismo pod uticajem i tako dalje. Tako da su u tom smislu digitalne platforme jedan ogroman zaboravljeni termin, a inače ga je uveo jedan stari teoretičar kiča, Abraham Mol, a to je mozaička kultura. I kad je on uveo termin mozaička kultura 60. godina, ona je tada bila stvarno mnogo manja, ali hteo je da kaže nemamo više nauku kao čvrst hijerarhijski oslonac, nemamo više ni veru kao taj čvrst oslonac, da nove informacije smeštamo u koordinatni sistem. Sad joj jedan put samo se kroz audio-vizualne medije, radio i televiziju, tad u to vreme, samo se nabacuju informacije, mi ih slažemo jednu pored druge i nikakvog vrednosnog parametra nema. Sad, u digitalno vreme, ta količina informacija koja se sleže kod svakoga od nas i koja onemogućava jer nam ne daje vreme za procesiranje bilo koje informacije, čini jednu svojevrsnu, grub izraz, papazjaniju. E sad, moramo da bismo prošli kroz ono što je ekspertiza svakog od vas. Moramo da se sada ubrzamo. I Svetlana Slapšak kaže da kič nije samo hiperprodukcija objekata, nego ideja i mentaliteta koji je tim idejama oblikovan. Da, kada kažemo kič kao način života, hajde da krenemo od 90. godina, kada je masovna kultura zapravo bila državni projekat. Ono je bila apsolutni državni projekat. Ja često navodim godinu 93. doček nove godine na RTS-u 1, 2 i 3. Za razliku od dočeka nove godine 92. kad ste na drugom programu imali brze bendove Srbije, direktore, decu loših muzičara i tako dalje, 93. za godinu dana sve isto, neofolk, ja ne koristim termin turbofolk, pošto je turbofolk samo jedan žanr unutar celokupne te sfere. Znači, ponudili su vam samo jednu moguću estradnu Srbiju i to u vreme najgorih gladi, inflacije i tako dalje, zaslađenu, udešenu i tako dalje. Kič
jeste bio državni projekat, ali koje su te ideje, koji je to bio kič čovek? Pa to je bio taj vulgarni nacionalista. To je ta najgora, ja bih rekla, ideja koja je zagadila taj prostor, je obesmišljavanje i reči patriotizam kao državnog projekta, jer se iza tih reči koje su ubacivane kroz medije krili su se i različite strategije i planovi i zločini, i da ne govorim dalje. Druga stvar koja je karakteristična za 90. Tad su moja deca bila mala, pa sam to mogla jako dobro da pratim, jeste potrošačka kultura kao način života, koja je u vreme najveće bede dosigla najveći vrhunac. Otići u obdanište bez odgovarajuće Barbie lutke postalo je nezamislivo, jer će dete biti mobirano, niko se s njim neće igrati. Pazite, govorimo o vrtiću i obdaništu. Pa ne znam, ćelava lutka, a da ne govorim kad je došlo do škole, morali su ovakve patike, onakve patike i tako dalje. Jedna presija, to nije presija grupe vršnjaka, ona se iskazuje kao presija grupe vršnjaka. Ali pazite, to je presija celog sistema koji u stvari ljude ubacuju u mašinu da zarađuju novac, da obezbede pravo na život svojoj deci u jednom lažnom svetu konzumerizma, gde će on kroz nekoliko objekata i predmeta u stvari simulirati neki kvalitet života. I taj proces se nastavio. Pronalaziti svoju vrednost. To se sve dešava pre nego što su nikli shopping molovi. I ono što je tu jako interesantno je i teza da je kič zajednički i demokratskim i totalitarnim režima i siromašnim i društvima obilja. E sada, kada kažemo kič mentalitet oblikovan, ja ću kasnije upravo sa vama razgovarati o nacionalizmu i kiču i onome što je Danilo Kiš pisao. Ali sada da porazgovaram, kada kažemo kič mentalitet... Kako ste znali o čemu želim da govorim? Pretpostavio sam. Kič kao način života ili kič mentalitet. Šta vi pod tim podrazumevate? Pa ja bih se u velikoj meri složio sa svim što je Milena do sad rekla. Mislim da je to jedan proces koji od 90-ih se na ovamo razvija, koji se konstituiše na razmeđi između patriotizma, konzumerizma, vulgarnosti raznih, nipodaštavanja, znanja i tako dalje. Međutim, kad ovako odgovaramo na to pitanje, evo ja odmah osetim potrebu da se ogradim, jer se može kao kontrargument reći kao, aha, vi zastupate neku elitističku kulturu, neki elitistički odnos prema svetu, nisu vam, kako se zove, bliske, odbijate ono što su autentične kulturne potrebe širokih narodnih masa. E, ja bi se na tome zadržao, o tome nešto Milena je govorila, a mislim i u vašem pitanju da se to sadržalo. Dakle, ta, hajde da nazovemo pink kultura, da to tako skratimo, je politički projekat. Znači, to je apsolutno politički projekat 90-ih, bio partije JUL, koja je, kao što znamo, bila isto što i socijalistička partija, u istoj se bračnoj sobi formirali programi. Znači, to je bio projekat jednog anesteziranja, jer to je odlika kiča, ono što ste vi rekli, dakle, da anestezira kritičko mišljenje, da pruža osjećaj toga da je sve dostupno, da je sve lako, da je sve dopadljivo, da treba da bude dopadljivo, da treba da bude dostupno itd. itd. A ono, mislim, kulturni sadržaj naravno da treba da budu dostupni u jednom socijalnom smislu, jednom ekonomskom smislu, ali za to je Milena veći stručnjak od mene. U svetu su od francuskog ministra Malraux-a pa novamo postojali različiti modeli kako da ti visoku elitnu kulturu učiniš komunikativnom i dostupnom. A ovde se vršila jedna zamena teza
kako bi se normalizovala i prihvatila ta kič kultura 90-ih. I u toj normalizaciji, nažalost, i sad ću biti možda i najprovokativniji, su učestvovali i neki naši istomišljenici, ljudi mlađi od mene, marksističke, levičarske orijentacije, ovi mladi levičari, ja sam ona stara socijaldemokratska orijentacija, koji će da pišu čak i naučne radove na temu kako su turbo, neo, folk, kultura, ja... dužno poštovanje prema tim distinkcijama imam, ali meni lično nisu važne. Kako je to autentična kulturna potreba širokih narodnih masa? I ako ti to napadneš, ti si elitista. Ne, ja tvrdim da je to politički proces, politički projekat, zarad jednostavnije rečeno i možda vulgarno rečeno, zatupljivanja naroda i njegove pacifizacije i prodaje vulgarnosti, komercijalizacije kao stilova i načina života. Tako da smo tu i mi levičari, da tako kažem, pogotovo neolevičari, nove mlade generacije, mnogo toga lošeg učinili, da se ne prepozna činjenica da to je bio jedan politički projekat, ponavljam. I ekonomski, tačno. Zarađivanje novca i politički projekat u smislu pacifizacije i gušenja nekog slobodnog kritičkog mišljenja. Kako se vi osjećate kada, recimo, surfujete na Twitteru, gde ste inače veoma i praćeni i popularni, a pišete o filmovima, o serijama? Kako, kad naiđete na klip iz popularnog reality programa, koji obično na Twitter dospeva u nekoj vrsti reinterpretacije. Tako je, i u nekoj mahom Twitter kao platforma i služi za neku tu reinterpretaciju događaja. I to je uglavnom platforma koja služi za te, kako ja volim da ih zovem, jao što nam rade klipove. I onda vi imate taj neki isečak iz realitija ili isečak gde se prikazuje nekakva vrsta nasilja i onda imate taj obavezan opis tog događaja. Eto, šta se dešava, a reality se dešava najgledaniji sadržaj na televizijama, verovatno i dan danas i posle, bez obzira na veliku pomerenost mladih ka društvenim mrežama, nekako reality je i dalje gledana stvar, da samo prosto budemo načisto sa tim. A što se tiče komentara za 90. I to neko anesteziranje publike nekakvim sadržajem, kako smo ga nazvali, neofolk, turbofolk. Mi se čini da je to počelo čak možda i malo ranije. Nešto sam sad za neki, baš poslednji neki tekst o kojem sam pričala, pričali smo o Euroviziji, o svemu tome i ja sam googlala malo to, pobedu Jugoslavije 89. godine na Euroviziji, Riva, Rock Me Baby. Nije to baš neka vrhunska kultura, nije to... To se možda ne zove neofolk u tom trenutku, ali to je vrlo... Vrlo je to... Pop, tako je. Tako je. I onda imamo to, 89. pobedu Jugoslavije na Euroviziji, 90. godina, Eurovizija u Zagrebu. I šta se dešava u Zagrebu? Je to tipa... To sam sasvim slučajno saznala da se to dešavalo u 5 dana. Imamo to 5. maj, Toto Cutugno peva Insieme Unite Unite Europe, a za 7 dana se dešava Maksimir, utakmica, Dinamo, to jest ne dešava se, jel? Dešavaju se nemiri. Umeđu vremenu je pao Berlinski zid. Tako, umeđu vremenu. Toliko se, ali ovo je bukvalno to maj 90. godine Zagreb, u 8 dana se dešava da vam pevač prepopularni, te neke pop muzike, kako god je zvali mi. Peva u Ujedinjenoj Evropi. A za 5 dana imamo, da se prvi put, to je taj prvi put trenutak, koliko sam pročitala, da su se to četničke pesme pevale u Zagrebu bez da su bile sankcionisane. Jel? Hoću da kažem, nije možda nužno taj moment anesteziranja vezan za taj neofolk, pa isto 91. I dalje je bila Eurovizija, jel? Odnosno Jugovizija u Sarajevu 91. Znači godinu dana pre početak opsade, a dešava se Jugovizija 9. marta
kad je 9. marta su antiratni protesti protiv Miloševića. Jel to Ljubim te pesmama? To je Ljubim te pesmama. To je, i Ljubljenje je pesmama. Kakav profesor, stručnjak za Euroviziju. Ja sam pitao Mirjanine tekstove pre dolaska, a i sećam se svega, svedok sam tog vremena. Jer smo mi generacijski bliži ovaj deo studija. Kada ste se 80. godina u jednom istraživanju bavili upravo folk kulturom, govorili su vam zašto se baviš marginalnim pojavama. Folk kultura je bila u socijalističkoj Jugoslaviji rezervisana za Radio Šabac i Ibarsku magistralu. Vi kao da, a i cvetala je tamo. Cvetala. Vi kao da ste predosetili da ona može postati glavni tok. Ja sam prosto bila svesna da je to glavni i dominantan ukus u velikom delu naroda. Ona je čak prelazila i granice, govorimo znači i o 70. godinama. Ona je bila popularna u Bugarskoj i pre Lepe Brene, kad je počelo da se zna kako nas u Temišvaru evo, obožavaju i tako dalje, ali se ta muzika koja je jedva dopirala, donošena preko kaseta, ploča, ona je prosto plenila. Ona je pravljena tako da pleni, da bude zavodljiva. Ona se izvozila ka gastarbajterskim krugovima i ona je ekonomski imala neuporedivo veći značaj. Sa druge strane, moram da kažem da igrom slučaja naš kolega na katedri je bio Aleksandar Korać, kompozitor popularne muzike, znači zabavne muzike. On je stalno bio uvređen načinom kako Radio Televizija Beograd, ali i druge televizije, lažno prikazuju top liste. Jer su na top listama stalno bile rock pesme, recimo Novi talas. A prodaja ploča, na primjer, Novih fasila je bila 100 puta veća od prvoplasiranog na top listi, recimo, grupe Film u nekom trenutku i tako dalje. Ali se to, čak i pop se svesno zanemarivao, puštao se za Euroviziju jer se znalo da pop pesmica ima više šanse da pobedi nego neki rock. Ali je, folk muzike, apsolutno nije bilo. Sem od Zlata jabuka, znači stvarno narodna muzika, kontrolisana, vođena i tako dalje. Znači, vođena je jedna uređivačka politika koja je ignorisala stvarnost. Ja sam želela da istražim na kraju. Svi mi smo tad išli po svadbama, ispraćajima u vojsku, po slavama, pa vi čujete, niste u bablu. U tim slučajevima živite u onoj pravoj sredini. I onda sam sa svojim studentima radila istraživanje. Ali su studenti bili upravo ono s čim ste vi počeli. Jao, šta ću ako me nekom vidi? Pa ja kažem, a taj koji te vidi, znači i on je došao na koncert Vesne Zmijanac, pa može i tebe da vidi. A u ostalom ti, makar imaš dobar izgovor, naredila mi profesorka da anketiram 10 ljudi i tako dalje. Tako da, međutim, ono što moramo reći, ljudi na koncertima narodne muzike 80. godina u vreme kad radimo istraživanje jesu srećni ljudi koji dolaze da sa najvećom radošću pozdrave onoga pevača koga vole i cene. Od tog vremena postepeno to postaje jedan državni i politički i ekonomski projekat. Što više Jugoslavija ide u krizu, ona ide od 81. od prvih nereda na Kosovu, odjedanput treba narodu, 84. Bela knjiga, čini mi se, u Zagrebu i tako dalje. Znači, imamo 82. Kolubarska bitka u pozorištu. Ali to su sad razni procesi. Znači, ide nacionalizam na sve strane, a sa druge strane treba nešto da narod apsolutno ne razmišlja o istinskim problemima društva, ali pazite, tada idu i različite vrste nestašica. Recimo, pa nema struje, pa prva grupa, druga, 82. godine, prva, druga, peta grupa. Ja se sjećam da smo mi sa malom bebom išli iz jednog kraja Beograda u drugi zbog struje i tako dalje. E, to zato služi kič. Da u stvari nas odvoji od onoga što je realan životni problem i da nas
da nam ponudi neku novu stvarnost. 80. godina, 81. druge, kada se Lepa Brena pojavljuje na nacionalnoj televiziji, što je bio svojevrsni skandal, ali ona angažuje staro i mlado i različite generacije. Nazivaju je jugoslovenskom ministarkom radosti. I kada profesorka Šešić kaže da je folk kultura, tada ste mogli videti radosne, vesle ljude. Znači da je i folk kultura 80-ih bila čista od tog otrova, odnosno od otrova nacionalizma i te subliminirane, tajne, skrivene poruke koja treba zapravo da nas zatvori u kući, nego je bila spontani izliv nekog veselja. Tako to razumete? Pa da, ja bih samo, mislim da je važno da se nekako demarkacija već napravila, ali opet iz vizure onoga o čemu sam govorio, o tome da ne damo argumente onima koji bi nas optužili za ne znam nija kakav elitizam, da zapravo narodna muzika ili folk muzika ne može u potpunosti da se izjednači sa tim novim projektom koji podrazumeva miks popa i folka uz vremenom dodavanje ovih toksičnih sadržaja o kojima vi govorite, nacionalističkih i tako dalje i tako dalje. Dakle, narodnu muziku ja nikad nisam slušao, ali sam siguran da su srećni neki ljudi sa zadovoljstvom slušali Cuneta, Tozovca i ne znam nija koje muzičare folk muzike, a onda kreće ovaj taj prvo miks između popa i folka i onda imate Lepu Brenu kao i dalje jugoslovenski fenomen, a onda kreću fenomeni koji reprezentuju ratničku kulturu, nacionalističku kulturu 90-ih. I mislim... Baja Malik Ninja, na primjer, kao paradigma. Te pa, baš ja bih išao... Treba da ima koncert u junu, na Tašmajdanu, da, mislim. Znači, mi govorim o kontinuitetu. Apsolutnom kontinuitetu. Vreme. I najbolji primjer tog apsolutnog kontinuiteta je Majka nacije, Svetlana Ceca Ražnjatović, što, kako bih vam rekao, vi možete da volite ili ne volite tu vrstu muzike, ali činjenica da je ona kao projekat, pop kulturni projekat, nastala u sprezi sa njenim brakom, sa onim što je taj brak reprezentovao, sa tim ko je bio njen muž, dakle, vođa paravojnih formacija koje su vršile zločine. Sa TV prenosom venčanja. Sa TV prenosom, tako je. Sa TV prenosom venčanja i dalje imate nju kao osobu koja, mislim, kad treba da bude suđena, ona će u najboljem slučaju dobiti nanogicu. Dakle, hoću da kažem, po meni je ona taj ključni simbol jednog kontinuiteta do dana današnjeg sprege jednog, hajde da kažemo, kiča koji sa ovim ratničkim, nacionalističkim elementima koji nas danas, posle tragedije u Vladislavu Ribnikaru, dovode do toga, ja zaista tako mislim, da li ćemo mi kao društvo na kraju biti primorani da se upitamo o svojoj kolektivnoj krivici. Ja ne verujem u kolektivnu krivicu, ja mislim krivica individualna, ali šta srpsko društvo radi po tome da samo sebe ubaci u stanje kolektivne krivice, mislim da je to baš onako kao skok u bazen na glavu koji je prazan. Kontinuitet traje, Ivan je upravo pisao rađanje novog idola. I čini mi se da je to period kada reč domovina zamenjuje reč otadžbina, kada se uzdiže kult tradicije, kult porodice. Evo šta danas, recimo, imamo u popularnoj muzici. Studentkinja Ana Novaković je napravila rad kojim analizira pop i rock muziku i ona kaže da se u tim pesmama nalazi mnogo romantizacije nasilja nad ženama, ženskog poniženja, čak i promovisanja muškarca nasilnika. Ja citiram njen rad, najveći broj pesama su pesme pomenute Svetlane Ražnjatović, iako se bavila različitim muzičkim žanrovima. Evo šta je našla. Kao dete kazni me, ko ženu spasi me, robinja sam tvoja ubi me,
pred vratima spavala ko pas. Ja bih opet bila tepih po kome ti gaziš. Volim ukus tvoga džona, udri me jako da zaboli. Za moje dobro zgazi me, izbaci me kao da sam đubre. Možeš da me siluješ, možeš da me ubiješ, sve jedno je. Ili ja joj zviznem nogom par šamara i onda ona prestane da smara. Kakav je vaš utisak? Pošto sam ja sad, ovo što smo već, od čega smo i krenuli, ja sam ta osoba potpuno van babla i naravno znam sve te pesme, znači ja pevam paralelno u glavi mi odzvanjaju te melodije. Nisu sve pesme Svetlane Ražnatović, neke su i prethodna. Ima i Vrena, Robinja sam tvoja. Ali kažem najveći broj. Tako, jeste, jeste, nego čini mi se da je, da je opet sad to neka stvar da kao Svetlana Ražnatović, kao negde... ako bi 90-te mogli da napravimo neku to, ako postoji ta neka metonimija za to turbo folk ili neo folk, to svakako jeste Svetlana Ražnatović. I to svakako jeste sa taj jedan novi folk, jedna drugačija pozicija, sprega sa publikom i sličnim, ali opet videli smo i to Lepa Brena, pa kad kažemo to majka nacije, srpske, ali imamo i Brenu, ja sam Jugoslovenka, pa peva u Temišvaru. Hoću reći, samo se možda promenio, jel, promenila se država, što se kaže. Na neki način, mala razlika. Što nije mala razlika, da. Ali hoću reći, nije nužno ta sprega muzike i popularne muzike sa državom nije počela, jel, sa Svetlanom Ražnatović. Sigurno je sve što ona jeste, sve što jeste dobila svojim brakom, sve što tu sad posle toga ide do 2003. Sablje i svega, to svakako jeste drugačiji u odnosu na jednu pevačicu koja je ipak to žena tenisera, jel? A ne Željka Ražnatovića Arkana. Ali hoću reći da nekako je nekako Svetlana Ražnatović je to follow-up svega što se do tada dešavalo. I sad te pesme koje smo tu čuli, to su mahom to pesme, jel, žena, pevačica. Nekad nisam najsigurnija šta stoji iza tih analiza, u kom smislu? Pa u smislu da to vi sad imate Robinja sam tvoja, kazni me, ali vi isto tako imate... Malo pre smo isto pričali, Guns N' Roses, I used to love her, but I had to kill her. Hoću reći, nije nužno to nasilje. Da su nasilje, u folku. Tako je, nije nužno folk. Čini mi se da je ponekad pomalo najlakše reći. Znate kako je to najlakše reći? To se sad radi recimo sa društvenim mrežama. Pa su ljudi u fazonu, aha, TikTok, ajde da ugasimo, ko je rekao ministarka, da se ugasi TikTok, da se to mreže ugase na mesec dana. Ne postoje društvene mreže izvan nas, izvan društva. Društvene mreže jesu, jel, refleksija onog što mi živimo analogno. Pesme koje slušamo jesu refleksija trenutka koji živimo. I to vi dosta analizirate. I meni je to uvek interesantno. Interesantan mi je taj moment da se uvek nekako... To čak malo ima tog malo i nekog seksističkog prizvuka. Ne nužno u tom radu koji vi citirate, nego u tom da se uvek pevačice, kad vi kažete turbo folk, osim recimo... turbo folka 90-ih, gde možda se pomenje Baja Malik Ninja, ali sada kad govorimo o toj nekoj popularnoj muzici i kada govorimo o negativnom aspektu te muzike, mi govorimo mahom o ženama. I mi govorimo to o polugolim pevaljkama. E, to je moje pitanje. Znači, kada se da li se često iza kritike kiča, šund je termin rezervisan za literaturu, pa se kaže polugole pevaljke ili starlete, često ne krije kritika kiča nego seksizam. Meni se čini da ponekad, ne verovatno uvek, ali čini mi se da vrlo često dva, jer vi nemate pandan da. Sintagmi polugola pevaljka da. Za muškarca, vi nemate tu sintagmu. A vi imate gomilu... Pa imate prostačina, recimo, Zacu Lukasa, imate 101... Ali nije polugol. Pa dobro, on i nije polugol. Mislim, tako da. Zašto bi ga zvali da je polugol? Znači...
Mizoginije ima jako mnogo u našem društvu, dakle ja to ne sporim. Podjedne koje ima i u elitnoj kulturi i u masovnoj kulturi i tu nema, nažalost, velike razlike. Ali u ovom slučaju ja bih rekla da kada je reč baš o ovoj sceni turbofolka, mi tu imamo značajne i recimo baš je u tom smislu za mene bilo interesantno prošlogodišnje glasanje na sceni Eurovizije kada je narod glasao. Moja procena ili slutnja je bila, pošto glasaju ljudi SMS-om, nekako bi bilo logično da dobije Aca Lukas kao od te postavke pevače i pevačica, najizvođeniji, dobila je Konstrakta. Mislim, što je meni jako odgovaralo, ali nisam verovala da bi moj ukus bio većinski ukus Srbije. Mislim, to je prosto onako bilo iznenađenje. Dakle, ima tu nekih stvari koje teško možemo i da procenimo, ali ja bih rekla da su u ovom smislu odnosi na sceni, tu se slažem, prosto su uvredljivije reči koje slede pevačicama, ali uvredljivije su reči koje slede glumicama. Tako je. Uvredljivije su reči koje slede političarkama. Mi smo to sad imali prilike recimo, da čujemo, kada govorimo o izgledu narodnih poslanica. E sad, profesorka, ja moram da vas izvučem iz babla na trenutak i da vas uputim u aktualnu trap muziku. To je trenutak koji živimo. Mesto dešavanja svih ljubavnih drama u tekstovima je uglavnom separe. I to najskuplji, na najskupljem splavu. Podrazumeva se tona moeta i drugih skupih pića ili je to zadnje sedište najskupljeg automobila. Motivi u pesmama su kao nikada pre, bar kada je reč o popularnoj domaćoj kulturi, narkotici, seks za jednu noć, plaćena ljubav, brza ljubav i ostalo. To je refleksija onoga svega samo trenutno što živimo. Najaktualnije, to je ono što, da, to je ono što živimo, tako da treba samo... I to izraz jedne zapravo sirotinske kulture. Apsolutno jeste, ali ako vi idealizujete VIP ložu. Ako vam je to životna šansa da u nju stignete, onda je, mislim, sad ja, ajde kažem ovako, ja sad kad se to kaže, ja se odmah setim nas, studenta prve, druge, treće godine na Pulskom festivalu, gdje nam je san da sedimo, mi smo dobili besplatne ulaznice za arenu, mi hoćemo sedimo, mi smo studenti filma, hoćemo sedimo u ložama. To nisu VIP lože, doduše, to su novinarske, profesionalne lože, ali to nam je bio pojem. Ali ovo sada sa beer festovima, sa celom tom sa institucionalizacijom odvajanja i o tome da na koji način i koje kategorije i mladiće i devojaka postaju celebrities. I ošto je stvaranje te celebrity kulture za jednu noć, za jedan dan, za mjesec dana, nije važno, jer celebrity se menjaju. Mislim, mi sad ovdje prisustujemo na dva fenomena. S jedne strane imamo celebrity koje traju i koje traju jako dugo i koje traju, i to je, zato sam pomenula da neofolk kultura je donela još jednu novinu, a to je da je omogućila i muškarcima i ženama da postanu i preduzetnici i da odlučuju o svojoj sudbini. Tu im od Lepe Brene, koja nije samo supruga tenisera, koja je preduzetnica, ona lično, da li su to čarape, kafa ili nešto treće, nije važno, ali ona vodi svoj biznis. Ceca je također preduzetnica u onome što ona radi i one traju već godinama. Seka Aleksić, Senida sada i tako dalje. A imamo sad neke nove fenomene koji su vrlo efemerni i brzo prolaze. Slava, zaborave se za mjesec dana, dva mjeseca i tako dalje. To je također možda odraz jedne društvene potrebe da smo, vidimo i kako se ponašamo i na političkoj sceni. Ministar
Nema ga u novom sazivu, osoba više ne postoji. Postaje neinteresantna i za medije, i za javnost i tako dalje, jer više kad ste izgubili poziciju. Znači, sve je postalo potrošno i ubrzano i meni je to fenomen tog kič mentaliteta i kič bića, da više u stvari ništa nije vredno pamćenja, nego je prosto zaboravljamo rapidno. Pre nego što sad budemo krenuli na važnu temu koja se tiče samog pozorišta, samo kratko, Mirjana, te molim, pošto svi ovi motivi koje se nabrojaju, to su sociolozi pisali, žive u pesmama Stonesa, Iggy Popa i ostalo. Gde je granica između zdrave kritike, osnovane kritike nečega, kao treša ili kiča, i tog kultur rasizma koji je takođe postao vrlo česta sintagma na Twitteru. Ako kritikuješ preterano to, ti zapravo to kritikuješ jer želiš da kažeš nešto dobro o sebi, kako je tvoj ukus istančan i ostalo. Da, da, to je takozvano, kako to zovu, isticanje vrline. Da, ja se izvinjam, ja kad sam govorio o tome da nas ne optuže za elitizam, ja sam upravo mislio na... Ne, ne, ovo je potpuno mimo vas, jer kulturu. Ovo je bukvalno, bukvalno... Kulturfašizam, to nam stalno, stalno da, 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 možete da dobijete sada, tu etiket. Sada moraš dobro da se zamisliš da li ćeš da napišeš kritiku na, ajde da pomenemo neku aktuelnu zvezdu, jer će biti, ma kako ti... Si siguran da stvarno ne znaš ko je to? Da, da, to je taj, to je taj isto opet jedna čuvena rečenica, Twitter rečenica, ko vam je ta, pa onda ime i prezime pevača ili češće pevačice. Pa tanka je tu, naravno, granica između toga i niko od nas ovde nije ni najsigurniji šta sad jeste, osim sad tog prostog tog signaliziranja vrline online, jel? Pa sad vi se hvalite time što ne znate ko je, pa kogod bio Senida, Brena. Znači, ne možemo se u to 21. veku, u veku interneta... Brestica. Kako je? Breskica, tako, bravo profesorko. Tako je. Ali ne možemo se praviti da ne znamo ko su ti ljudi. Sad, naravno, to smo već sad i pričali, neko sluša jednu vrstu muzike, neko drugu, uopšte ne bih ulazila u sad te, neke analize. Ali meni je kod vas najbitnije, jer ja da ne znam čime se vi bavite, da znam da ste samo pesnik, ja bih rekao, kako ste vi živi uopšte. Ali ja znam o čemu se pišete i koje koncerte analizirate. I zato me, evo, u dve rečenice, da, samo ako možete da mi kažete, da li ta popularna kultura, pisali ste o Jeleni Rozgi, recimo, ima moć da prenese nešto što je klasična ljubavna patnja, bol, ima li neki širi potencijal? Apropo, samo ste me podsjetili, apropo ljubavne patnje i svega, apropo rada koji ste citirali i slično, nekad mislim da se to, ja stalno pominjem taj moment kad vi anahrono tumačite stvari. Šta mislim po tome? Mislim po tim, zapravo šta mislim po tim? Mislim po tim to kao kad ljudi analiziraju iz perspektive 21. veka znanja i informacije koje imaju u 21. veku i analiziraju, to mi je omiljeno, Seksi grad, seriju. Mislim, povezano je, nego me asociralo. I onda asociraju Seksi grad seriju i kažu, aha, Carrie je u toksičnom odnosu sa Zverkom. Carrie je ovo, ovo nikad ne bi. Zašto nema dovoljno ovih likova? Zašto nema dovoljno onih likova? Zašto je to? Mislite na transrodne, tako crne, je, na manjinske, da. Tako je. U tom smislu nekako mi se čini da kad mi sad iz 21. veka tumačimo te neke pesme sa znanjem, informacijama, svešću, sa moj stav lični o feminizmu nije sigurno isti ni pre 10 godina. A kamoli ljudi pre 50 godina? Skoro smo, jer ja inače i u privatno i slobodno vreme volim to, analiziram pesme, šta je slično, postoji gomila pesama koja danas ne bi mogla da bude, da bude snimljena, čak ni domaćih pesama. Prosto te pozicije, ni ženske, ni muške, ni bilo koje, nisu poželjne u 21. veku. Onda u tom smislu kao Jelena Rozga, magazin. Mislim da li sad Jelena Rozga je rasprodala arenu za tipa 15 dana sa recimo jednim billboardom tamo kod arene i jednim Instagram postom. Znači, mi govorimo o to digitalnom svetu, da je dovoljno da jedna zvezda regionalna okači Instagram post i rasproda koncert u Beogradu. I ona nije prva. To su
iz tog korpusa, ajde, da ne govorimo baš o potpuno tom turbo ili ne, znači to je neki pop, popularna neka muzika, to je i Severina, to je i, pa uostalom i Lepa Brena, pa uostalom i čitav ovaj moment Senida, Lepa Vrlo Brena. Vrlo često su one, izvinite što moram sada da vas prekidam, imamo još 8 minuta i mnogo tema. Vrlo često su one društveno angažovane, tako dosta. I često društveni angažman pop zvezda, Severinin recimo, zna da dođe upravo zbog otvorenosti masa ka njima. Tako je. Jasnije, brže i artikulisanije nego od intelektualca koji, recimo, piše hermetičnim jezikom. Ali ja neću da odustanem od kiča i nacionalizma. Zapravo, Danilo Kiš je pisao o tome. Piše hermetičnim jezikom. Ne. Nacionalizam je ideologija banalnosti koji insistira na lokalnoj boji. Nacionalista ne poznaje druge kulture, druge narode, jer ga to ne interesuje. Ako zna neki jezik, što će reći da ga kao intelektualac ima uvid u kulturno nasleđe neke druge nacije, velike ili male, to mu znanje služi samo da uspostavlja analogije na štetu drugih, naravno. Kiš nije doživio 90. Njegovo proročanstvo se ostvarilo. Da li, uveli ste zapadne vrednosti, profesorka, na samom početku, da li mi danas živimo ovaj isti koncept? To je prvo pitanje za vas. Apsolutno. Apsolutno. Nacionalizam je zaista jedina konstantna, ili jedna, ajde da ne preterujem, od konstanti koje mi u poslednjih 30 pa i više godina, kao što je Milena rekla, počela to uveliko od 80-ih, obeležava ovo društvo. Zato sam ja i rekao da mi se čini da ukoliko se veoma ubrzo ne osvestimo, mi zapravo smo kao društvo u riziku da budemo zaista u situaciji kolektivne krivice za sve što nam se dešava, a dešavaju nam se jezive stvari. Nacionalizam je zapravo 90-ih bio u dobroj meri i pokriće za pljačku društvene imovine zemlje koja se raspadala. To se možda pametni ljudi starije generacije kao Milena ili neko njeno okruženje su to možda shvatali od starta. Neke mlađe generacije, moje generacije su počele to da shvataju možda kasnije, ali mislim da je danas očigledno da je osnovni razlog zapravo bio razaranje jedne multikulturalne, jedne društveno, kako bih rekao, emancipovane sredine, koja je naravno bila autoritarna i nedemokratska u smislu zapadnih vrednosti, da se tu ne zavaravamo. Ali ono što Teodor Kuljić kaže, Titov model vladanja je bio autoritarni modernizam. Dakle, tu su se promovisale 60. i 70. brojne modernističke, progresivne, emancipatorske vrednosti. Sa nacionalizmom kreće totalni bumerang. Nacionalizam postaje paravan s jedne strane za društvenu pljačku, a s druge strane za ovo o čemu i Kiš govori, za tu jednu stvaranje i jačanje jedne kič figure intelektualca, nekoga ko, zatvarajući se u svoj atar, u svoj obor, ne mora više da komunicira sa svetom, jer mi smo bolji, mi smo drugačiji i tako dalje. I dobro mu se primaju te ideje. Tako je, jer su one vrlo merkantilne, one se daju lako iskoristiti, lako se i ide se linijom manjeg otpora. Jer ako se ti zakloniš iza nacionalističkih ideja, nacionalističkog stava, ti ne moraš više pratiti stranu literaturu, možda zaboraviš te jezike, ko što kaže jedna od triju sestara kod Čehova, zaboravila sam italijanski. Znači, živeći u zatvorenoj sredini u kakvoj žive tri sestre, živeći u palanci, živeći u jednoj sredini koja ne diše, koja nije otvorena, ti i ono što si znao, ako si znao, počinješ da zaboravljaš, a vrlo je teško čoveku da se s tim suoči i da iz toga izađe svojim vlastitim snagama, onda se tome prilagođavaš i u tom prilagođavanju odstranjuješ zapravo ono što je drugo i drugačije, jer je
ti to obezbeđuje konfornu zonu. Mislim, uprkos svemu tome. Ne znam da sam bio jasan. Potpuno ste bili jasni. Uprkos tome, kao umetnički direktor Bitefa, nekoliko sezona, uspeli ste dovedete Jana Fabra i Planinu Olimp u Beograd. To je emitovano, prenoseno uživo na RTS-u, snažna katarza publike, jeziv odgovor dela intelektualaca koji su to poredili sa reality programima, nesposobni da shvate potencijal predstave Planina Olimp. Pozivali ste nas da počnemo od ljubavi s početka, ali o tome ćemo odgovoriti drugi put. Profesorka, za kraj, dok Ivan i Mirjana razmišljaju da nam priznaju svoj guilty pleasure, odnosno tajno zadovoljstvo kada je u pitanju nešto što izneverava visoke estetske ili etičke kriterijume, što ćete možda morati i vi, ili da uzmemo ovu breskvicu, mada ona nije loša. Ali recite mi, vaš doživljaj svakodnevlja u svetlu kontinuiteta, u svetlu toga da nikada nije pokrenuta polemika o nasleđu 90-ih. Evo, reći ću nešto što smo skroz propustili, a što mislim da je kulminacija i ultimativni kič koji obeležava ovaj trenutak, a to je Beograd na vodi. Mi smo, dakle, to je i pljačka imovine, uzurpacija državne imovine i tako dalje, izgradnja stanova, ogromnog broja stanova na maloj površini, bez ikakve estetike. Prezir prema struci, drugim rečima. Apsolutni prezir prema struci. To nije, dakle, kič u onom smislu, to nije ništa sladunjavo, pošto tu čak kapitalizam nije dozvolio sladunjavost, jer sladunjavost takođe malo i košta. Ovdje su imali dovoljnu verbalnu podršku vlasti da osladi, da se to naselje zasladi estradnim ličnostima koje će tu javno priznati da su kupile stanove, da tu žive i tako dalje. I onda se tu unosi kao zaslađujući, unosi se galerija u koju se unose prostori kulture, unosi se i razne druge ekskluzivne prodavnice i tako dalje. I sve u svemu, Beograd danas dobija jednu vizuru koja je skroz, koja poništava celokupnu tradiciju Beograda, koja poništava njegov mozaički, eklektički, ne nekada baš ni mnogo lep urbani identitet, ali ovaj urbani identitet jeste ultimativni konzumeristički kič po sebi. Ivan Medenica u jednom intervju kaže da evropska kultura ima potencijal da se odbrani od desnih ideja koje doživljavaju procvat u poslednjoj deceniji. Kako se brani savremena srpska kultura? Namerno pitam vas. Srpska savremena kultura, nažalost, taj potencijal nema. Ona se brani. Cela nezavisna scena, profesionalne asocijacije, udruženja, od primjera Beograda na vodi, pa nadalje do trenutne akcije nezavisne kulturne scene Srbije koja kaže za dostojan rad u kulturi i tako dalje, ali ona nema potencijal da bude, da se čuje, da ta misao kritička odjekne, jer nemate dovoljno ni platformi, ni mogućnosti da se do najudaljenijeg kutka zemlje. Mi upravo idemo, jedna ekipa nas, sa nekoliko fakulteta u petak na Staru planinu da vidimo i da razgovaramo, da izađemo iz našeg babla i da razgovaramo sa ljudima koji tamo već godinama, deceniju, brane svoje krajeve, svoje reke i tako dalje. Ali to nema potencijal da se čuje. I to je možda komunikacija bablova između. Pa jeste, aktivističkih bablova. Tako je. Da, da. Ivane, imate li svoj guilty pleasure? Evo, ja ću prvi. Znači, ja sam se upoznao s novim fosilima. A profesorku ste lišili iz poštovanja? Ne, profesorka će reći na kraj. O guilty pleasure. Ne, ja sam imao sreću se upoznao s novim fosilima. Evo, i Saša je bila omiljena pesma mog detinjstva koja anticipirala brojne događaje. I ajde da kažem romani Dena Brauna. Ili imate neki guilty pleasure? Znači, imam što... guilty pleasure i priznaću ga. Samo ako mi dozvolite, nećemo se vraćati na planinu Olimp. To ste vi vrlo lepo sumirali u nekoliko rečenica. Ja bih skrenuo pažnju, pošto o mojoj oblasti nisam govorio, a to je pozorište, o jednom fenomenu
koji smatram kič fenomenom u savremenom našem pozorištu, a to je da se danas, ja mislim da to nikad nije bio slučaj, pozorišne sale prevashodno prodaju i pune, pozorišta su nam puna po slavnim, popularnim imenima iz televizijskih serija. Reditelji uprave pozorišta svesno, namerno angažuju, daju glavne uloge, čak to ne moraju biti vodeći pozorišni glumci, vrlo često i nisu, ali jesu televizijske vedete i onda oni počinju da nose pozorišni repertoar zato što to dovlači publiku. Ja sam se naslušao na jednoj premijeri komentara. Jao, vidi kako je lep kao i na televiziji, jeste malo ćelavio i tako. Da. A što se tiče guilty pleasure-a, ja mislim da ćete me vi tu razumeti. Moj guilty pleasure je bio, doduše bila je korona, tako da smo sedeli kod kuće i gledali televiziju. Moj guilty pleasure je bila Posrbljena dinastija. Bože, sećam se to. Dinastija u srpskoj varijanti. A ja sam ta generacija koja dinastiju nije ono originalnu, nismo, je li tako, Milane, propuštali. To se gledalo, sve možeš da se propusti, ali da ne gledaš šta radi novo. Moje kući se snimalo. Ja sam pokušavao da padem iz stepenice kao Crystal Carrington. Tako sam završio sa ožiljkom na čelu. Ja sam teo baš tako da se slonim. Meni Dominik Devero uvek bila... Lisica i Zec su bile dominante bunde u socijalizmu. Od svih tih ženskih likova Dominik Devero je meni bila hit. E, tako sam se ja navadio da gledam i tu srpsku varijantu koja je bila prilična kičeroza. Mada, što je zanimljivo, i to ja mislim da je za kič važno, što kič nije totalni nekvalitet. On će uvek imati nešto kvalitetno što će ti dati ili opravdanje ili te stvarno zainteresovati kao što je slučaj sa tom Posrbom dinastije. Baš u dve rečenice. Ja ću sad spram onoga svega o čemu smo pričali i spram svoje generacije i svega. Sad ja pomalo bezobrazno citirati, zapravo rekontekstualizovati već pomenutog Čehova, pa kad to kaže tamo posljednji čin ujkavanja, pa kad se kaže treba živeti, ja sam uzmano treba čitati, treba slušati sve. Ja imam dosta guilty pleasure-a zato što, jer to ipak jeste negde pripada mojoj generaciji. Ali ne pišete o tome. Profesorka, jedna rečenica, probili smo te... Samo ja rekao svoj guilty pleasure. Guilty pleasure su naravno serije. Nisu sve kič. Ovo čak nisam Posrbu dinastije, nemam pojma nikad čula. Ovo dinastiju sam svoje vremeno gledala, naravno. Svi smo gledali. Čak i ono što vi niste, jeste bili mali, Dallas, pa posle... Dallas je bila prva. Tako je, pa znači, baš toga... su serije. Ja se nadam da smo nešto rasvetlili i da smo pomogli ljudima, bar u jednom. Nemojte se stijeti svog ukusa. Ono što je bolje da uradite, jeste da probate da ga unapredite, ako već mislite da on nije onakav kakav bi trebalo da bude. Mnogo vam hvala na ovom razgovoru. Gledali ste Tabu. Hvala vama.